Iz ove zgrade terminala aerodroma u Nišu poleteli su prvi putnici. Danas su sa aerodroma Konstantin Veliki realizovana 4 leta do evropskih destinacija. Već na prvom letu sa novog terminala, kojim je Air Srbija jutros u 6:40 prevozila putnike do Atine, velika gužva. Prva putnica leće pamtiti po zlatniku cara Konstantina, koji je dobila na poklon. Aerodrom je super. Baš sam zadovoljna, stvarno. Želim vam sve najbolje u radu i imate puno putnika. I ostali putnici nisu krili zadovoljstvo novom zgradom i uslovima. Puno bolje, puno ljepše i svega. Lijepo je ste napravili. Fino je, lepo je. I bolje se sve prepoznaje, vidi se sve. Velika razlika, da. Sviđa mi se, baš mi je drago. Krasivo, super. Očin čista, ujutna. Nravica. Sa Niškog aerodroma Konstantin Veliki u ovom trenutku funkcioniše 10 redovnih linija, 3 sezonske i nekoliko čarter letova. Odavde lete avioni Air Srbije, Ryanaira i Vizera. Prošla godina je na aerodromu bila rekordna sa 448.000 putnika. Cilj je, kažu, više od pola miliona putnika i nove low-cost linije. Mi kontinuirano radimo sa aviokompanijama na razvoju novih destinacija. Stvaranje novih uslova u novoj terminalnoj zgradi verujemo da će dati podstrek većem broju putnika. Planirano je da se posle izmeštanja železničke pruge koristi kompletna pista dužine 2,5 km. To će omogućiti sletanje većih aviona i razvoj kargo centra. Možemo razmišljati o pozicioniranju jednog ozbiljnog kargo-logističkog centra na samom aerodromu, što će doprineti i rastu samog kargo-vazdušnog saobraćaja. U narednoj fazi gradit će se nova zgrada za dolazne putnike, a platforma za parkiranje vazduhoplova biće proširena sa 4 na 9 mesta.